Provera znanja pred ispit, ali i svojevrsni poklon Kneževčanima, sinoćni koncert Vukašina Jelenkovića protekao je u odličnoj atmosferi. Pijanista je zadovoljan koncertom, ali ističe da uvek može bolje. Povod ovoga je u stvari generalna proba pred ispit, odnosno još jedno je to pojavljivanje u rodnom gradu. Kaži mi svoje utiske sa koncerta, kako su? Pa, uvek može bolje, naravno, ali fino je bilo, što se mene tiče. Koliko dugo sviraš? U nižoj školi sam, znači, bio 6 godina, srednja škola je 4 i evo druga godina sam na Fakultetu umetnosti u Nišu, što mu sve dođe otprilike oko 12. Iako i dalje student, s obzirom na ono što je publika imala prilike da čuje na koncertu, možemo slobodno reći da je pred Vukašinom duga i blistava karijera.